Požar je izbio u 14 sati i 30 minuta. U požaru je stradala jedna osoba, saopštio je MUP. Prema nezvaničnim informacijama, stradao je štićenik doma. U toku je istraga koja će utvrditi uzroke požara, a kako smo nezvanično saznali, požar je izbio u kuhinji objekta. Imam informaciju, znači, da je na paviljonu, na levom krilu velikog B paviljona, izbio požar u jednoj od prostorija ustanove. Ono što za sada ne možemo da potvrdimo, znači, to je da postoje osnovane sumnje da nam je pritom u tom požaru stradao jedan korisnik. Nemam za sada informaciju, znači, svi ostali korisnici su potpuno bezbedni i zbrinuti. MUP je saopštio da je u gašenju požara učestvovalo 15 vatrogasaca sa 6 vozila.